druga boja, vidiš, ovdje druga Druga ti boja. šta radiš? Kopa Sa Majron. kredite koji se izlazi. Onako, Izvinjavam kada se. nađe dijamant. Trošiš nam resurse, brate moj. Vi ste ovo zauzeli sve, a? To je bombu bacio. Ovdje moraš kopat da izađeš. Ne, nisam ljut, nego daj meni jednu. Ko je bombu bacio? Ne znaš izaći, a baba? Otvaraj mapu! Otvaraj mapu, Pantela, od nas odavde. Ovo je jedno gore. Gore, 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 gore. Ne zna izaš, baba. A znam, nego nisam mapu ponio. Ja jedini znam izaći. Moram malo uretovaj dole po ulaz. A moramo, muki, imate i stepence da se napravite, da ne moraš skakat ovak već, da sam trčiš gore dole, ne ja skakam. Da vidiš, Pantela. A, pis, brate, da malo... I onda staviš prugu pored i...